I pozdrav ekipa, dobrodošli u moj drugi vlog. Evo, prošlo je 2 dana od kad sam objavila prvi. Dobila sam jako puno komentara. Hvala vam puno na svim rečima podrške, stvarno mi jako puno to znači. Svim kritikama, sugestijama. Danas sam došla do Ušća, tačnije do Under Armoura. Idemo da probamo neke stvari, vidimo što ima novo i nešto da kupimo. Ajmo. Uopšte ne znam kako funkcioniše ovaj kombo. Kupila sam u Sarajevu i još uvek učim. Ali dobro, vraćam se iz shoppinga, sve što nešto lepo sam kupila. Idem da odmaram, idem da jedem i vidimo se na treningu. Remember when you told me you believe in something and you said you're done. I za ručak imamo 200 grama povrća, malo soli i 5 grama ulja, 130 grama piletine, nadam se da nije živa, i 50 grama rice cakes. Ovo je za kasnije. Još uvijek ne znam kako ovo funkcioniš. Mnogo je dobro stvarčica. Kako? Mnogo je dobro stvarčica. Iznajmila sam šofera danas, a i kamermana. Bebi, ćeš biti mi šofer i kamerman? Šta dobijem? Kamerman. Okej. If only you could see. Don't you know that